Povodom 8. marta, majka i nastavnica za vas i vašu decu deli jednu priču na našem jeziku. Zajednički crtež Mimi Tebow. Bio je to Lucin prvi dan u školi. Ništa nije znala i nikoga nije poznavala, osim Harriet. Osvrnula se oko sebe. Mama joj je rekla da devojčice u toj školi leti nose crvene ili plave karirane haljine. Lucy je na sebi imala crvenu kariranu haljinu. Sve ostale devojčice nosile su plave karirane haljine. Učiteljica se pojavila na ulaznim vratima i dunula u pištaljku. Svi su poslušno stali u red. Neke starije devojčice gurale su Lucy na njeno mesto. Harriet se smejala. Kada su ušli u učionicu, krenulo je nabolje. Gospođa McAfee pohvalila je Lucyn crtež. Na karti sveta Lucy je znala da pokaže Indiju. Ali došlo je vreme za užinu. Lucy je sedela sama za stolom. Oko Harriet je bilo mnogo devojčica. Ali Harriet nije pozvala Lucy da sedne za njen sto. Lucy onako nije želela da sedi pored Harriet. Posle užine došlo je vreme za igru. Dečaci su igrali fudbal, a devojčice su preskakale konopac. Lucy je prišla devojčicama koje su se igrale. Jedna od njih, prijatnog osmeha, pozvala je Lucy da im se pridruži. Ali Harriet je glasno rekla: Lucy ne ume da preskače konopac. I Lucy se potom udaljila. Deo igrališta pod drvećem bio je popločan. Lucy je posmatrala kamene ploče kad je prišla gospođa McAfee. Donela je kutiju punu kreda u boji za Lucy. Izvoli, rekla je, možeš da crtaš ako želiš. Lucy je prvo nacrtala žirafu dugog žutog vrata i krupnih smeđih očiju. Zatim je nacrtala zlatno-žutog lava s mekom narandžastom grivom. Kada je završila crtež, učinilo je se da je lav gleda, čak i da ume da govori. A onda se začulo zvono i Lucy nije čula šta je lav rekao. Lucy nije bila jedina koja se nije igrala. Dva nova dečaka nisu igrala fudbal. Zak je imao užasnu astmu, a Ibrahim bi se strašno zajapurio. Za vreme užine sedeli su na klupi. Zak je sedao na jednom kraju klupe, a Ibrahim na drugom. I nisu razgovarali. Gledali su kako Lucy crta. Lucy ih nije primećivala. Sutradan, za vreme odmora, Ibrahim i Zak seli su na klupu jedan do drugog. Ponovo su je posmatrali. Lucy je nacrtala braun majmuna sivkastog lica i istih takvih šapa. To ti je dobro, rekao je lav. Lucy je pogledala Ibrahima i Zaka, zatim se okrenula i tiho rekla lavu: hvala ti. Ne, rekao je majmun, hvala tebi. Kakav divan dan. Baš mi se dopada ovde. Vidim gore, sve do drveta. Izgledalo je da dečaci na klupi ništa ne čuju. Veoma tiho Lucy je rekla: drago mi je što ti je ovde lepo. A zatim se začulo zvono. Trećeg dana Lucy je nacrtala dugu žutu zmiju. Njen rep samo što nije prošao ispod Zakove i Ibrahimove klupe.
Zmija je imala debeo vrat, krupne crne oči i zašiljena usta. Kada je Lucy spustila kretu, iz tih usta se začuo krih. Sve me boli. Lucy je naglo zapitala lava. Šta joj je? Sasvim je bila zaboravila na Ibrahima i Zaka. Ako je pitom, rekao je Ibrahim, ne treba da bude žut. Trebalo bi da više bude zelen. Pitoni su jako žuti, jedino kad im baš nije dobro, kazao je lav. O, ne, rekla je Lucy. Sada više nemam vremena da ga obojim u zeleno. Ibrahim je sišao sa klupe. Ja ću ti pomoći, kazao je. Možeš da slomiš kredu i daš mi deo. Tlo mi je na tri dela, kazao je Zak. I ja ću ti pomoći. Lucy je bojila glavu, Ibrahim je bojio rep, a Zak je bojio sredinu. Završili su baš onog trenutka kada je zvonilo. Ah, oglasila se zmija, to je već bolje. Reci dečacima da mi se dopada kako su me obojili. Lucy je skupila krede, kazala je. Mnogo vam hvala što ste mi pomogli. Nema na čemu, rekao je Ibrahim. Zak se samo nasmešio. Ali kad su došli da stanu u red, Zak je šapnuo Lucy. A šta ćemo sutra da crtamo? Čič